Our hearts beat to the city. Ona Larisa dosadila, ja sam bio kod nje jednu noć, ona priča negdje se ne gasi. Ti misliš da sam ja glupa? Ne, zašto? I ti prevozi sa Larisom nešto tamo pa opet me nesam. Znala sam da će biti tako, prvo sa Larisom i onda opet sa mnom. Pa dej molim te, misliš poprat. Da sam glupa, naravno da se neću vratiti. Poprat, neću. Želiš da mene i Larisu posveđaš? Neću. Dosadno je više. Prvo ideš sa Larisom, kažeš da sam glupa i to sve. I onda sad sa mnom. Ne, neću. Ne želim. Molim te da se vratim. Ne. Ali zašto? Zato jer neću. Ali poprati se. Gono ćeš se popraviti. Rekao sam prije kad si bio u vezi prvo s Larisom da ćeš se popraviti. I onda nisi se popravio. Ali to je bilo prije, a sad je sad. Nije. Opet će biti isto. Znam da će opet ti biti isto. Ali ja kad obećam, to će biti tako. Obećao si onaj put i nije to bilo tako. Znam. Tako da ne želim. Ne, molim te. Molim te, ili molim te. Čobe klikćeš. Molim te, ili. Nisam ti mogu, ne trebaš se muti. Ali zašto ti tako? Zato jer neću. Ali popat, obećam. E, neću! Prestani više, Danijele! Čuj moj Daniel. Daniel, jesi tu? Nije ovdje. Daniel, si možda u WC-u? Gdje su mu patike? Što se mu čuje? Tako neko i nije bilo tako. Daj molim, Kali, obećam bi bolje nego ovo. Neću, Daniela, prestani sa tim. On me kukuti kod loš. Ne, ali, Larisa je više glupa. Smrti, ustane. Ruža, dosadna. Ne mogu više... Ruža, neći nije mi sad sa mnom, šta je to? Pa šta? Zato što je... Šta fali? Dovijemo sadba. Želim sad biti... I sako ćeš upit sa mnom, pa će ti sati baš onda sa mnom. Ne, hoće! Ne, htjela sam ti sad biti. Svi smiriš. Običu si zajedno. Nije bilo tako. Ja sam običu. Znam ja, ali sad... Obećao da će biti tako. Slušaj me, ja ne želim izdati svoju najbolju brocu Larisu, da ti radi šta hoš. Ne želim je! Bravo, Aileen! Bravo, nek si mu to rekla! Danijelo, šta si to pričao o meni? Pa, šta si pričao? Nisam. Jesi, pričao si sve što ružno o meni. Nisam. To si ti pokupila. To je ona rekla. To je sad ona rekla. Ona je sa mnom. Sve sam ja čula tamo. Ja sam cijelo vrijeme tamo bila i slušala šta si ti pričala. Da, ovo je... Sad smo protiv tebe. Jesmo. Nisam ja više s tobom. Nisam ja, to je ona rekla. Ja znam ja sve. Ja sam na Aileenovoj strani i više nismo zajedno. Ma vi s tobe glupi. Ti si još više glupi. Nisam ja glupi. Ne mogu biti glupi od vas. Pametan. Šta možeš misliti? Ti pametan. Pa koji ste vi razli? Treći, ona četvrti. A koji sam ja? Šeši. Pa onda. Ko je tu? Mitno. Mi. Hajde up next. Ali ja sama dvoje više neću ni komunicirat, blokirat ću se. Na svim društvenim... Ono drugi dan moliš nas da budeš sa njima. Glupe, dosadne, obje dvije, znači...
Mogu spodnje. Također i tebi. Ide da. I to tebi nazad. Ne ide mi. Ide tebi nazad. Ja. Pa ne, ba, ti govoriš da neš ništa sa nama, ne priča ni ništa, a sad pričaš sa nama. Gdje to ima? Da pričaš sa nama, sad govoriš da neš nikako biti. Glup, te šuti. Pa nećemo mi šut, ti šuti. Ja ne šut. Vi šut. A šta ako hoćeš? Neću. Ne mreš, hajmo zabrani. Ma što se ova djeca ljudi svađaju, da osnovno probudili se u me u sobi, majke mi, 9 sati ujutru. Gle, što se vi derete? Eno, što je bilo? Što je bilo? Pa Larisa je izašla, ostalo mi, vrijeđu mi, tu govorim sa što. Čekaj, tebe, ham dol uhla, ham dol donj. Čekaj, mi sad nije ništa jasno. Zatim vi kuk... Došli su, vrijeđu me. Čekaj, tebe Larisa ostavila, izašla van i vrijeđete skupa sa Aileen. Da. I što ti onda vani? Pa ja... Izašu iz kuće, šta? Vako malo izašla van, da bude mi... To je izašla. I ova u isto vrijeme govori kako ste i glup. Ja da ste glup? Osta, da. Ja ste... Larisa, šta je to Larisa? Allah Akbar. Pa to je... On govori laž. Boga mi. Znači, on je izašao van. Dobro. I ja sam bila spavila i ja gledala Džeo, on njega nema nigdje u kuću. Dobro. Ne šuti. Čekaj, dobro, ja, i? Ja izašla ovako, tu se satila, prisluškivala šta pričaju Aileen i Salih. Dobro. Salih je molio Aileen da budu zajedno. Molim! Čekaj, ti si mi sad malo prije rekao da je tebe Larisa ostavila, kako se zove, da, u kuće, ti spavaš i da ste njih prisluškivao tamo. Da, a sad Larisa priča, čekaj, a sad Larisa priča da ona tamo stojala i prisluškivala tebe, Aileen, kako vi nešto pričate. Ja pričam i što, on su stajala. Dobro. I Daniel je molio Aileen da budu zajedno, a Aileen je dobro rekla njemu. Aileen je njemu rekla, neće ona nikako biti s tobom, ja neću izdati svoju najbolju rodicu. Larisa. Ko sad ovdje govori isti? Čekaj, Aileen, čekaj, ko je izašao prvi van kod tebe? Ko je izašao prvi? On, kod mene kucao mi na vrata i na pijenu. Ja pa što ti onda Daniela lažeš da je tebe ostavila Larisa? Ali ja sam išao prvi, pa je ova, pa je... Ta došla od tebe. Ko, Larisa? Ljudi, ja ništa ovdje ne kužim. Nemoj njemu vjerovati, vjeruj nama. On se nije ne zakletio Boga. Čekaj, samo malo, Larisa, ovako, Larisa. Kao prvo, ti si uzela juče, molila Boga da Daniel kod tebe ostane i ostaje. I sad odjednom ti Daniela mrziš. Da. Od zato tu. kad me molio da opet budemo skupa. Može, se mi loviti. Ne nemoj ti! Zašto bi ja to rekao kada tebe mrzim? I bolje da sam i vjerovala jučer Aileenu što je nešto za sinjono nešto radio. Šta ti je jučer zapravo? Da, poslu mi pusu, namignu i kaže ja tebe i dalje volim. Da, i to isto ja sam zaboravio. Nisam. Majko draga. To ona laže, samo da... Ja vjerujem sam Aileenu. Daniel, jel Daniel, samo da, moje nije da se miješam Daniel, a ti su upomeđu dvije vatre, znaš? Kuži, kako bi sad ovo rekao? Ja sad ne znam ko da govori istinu. Ljudi, dole u komentarima napišite, je li Daniel govori istinu ili govore Aileen i Larisa istinu. Jer Daniel, ti su ovdje sad sam. Ti je došao sam. Njih dvi imaju pravo da osnovu tebi kažu da više niješ nikad ući u kuću, a polako pada noć. I šta što onda? Zato bolje ne znam kogod sad govori istinu, ko ne govori. Nek spava s mačkama. Dobro bi pa bilo. Budi uvej s mačkom. Daniel, ovako, ti si muško, ja tebi više vjerujem. Ko govori istinu? Ja. Mi! Ljudi, potvrdite u komentarima da je ovo sve što smo ja Larisa spričala da je istina. A da Daniel laže. Ja sam ne znam ništa da radim. I ima na video šta je Sali sve, Daniel govorio Aileenu. Šta ti je točno sve govorio Aileen? Pa, molim te, ovo sad. Laže, kad je bilo. Pa navodno ti govoriš, navodno Larisa govori da je on prvi izašao iz kuće. Ja prvi izašao, ovdje mi prvo lupo, ja sam iz vama rekao, molim te, šut kad ja pričam. Neć. Molim te, popravću se, ne bacaj, popravću se i bla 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 bla. Da ću se popraviti, da će biti dobar, da... Laže, da... Što ti lažiš? Nemoj ti lagati. Ali da ću potvrti u komentarima. Ne znam, majke. Ljudi, vi ste sve vidjeli na video šta je se taj Daniel glupi rekao Aileenu. Ne znam, ovako Daniel, ja neću više da se miješam, nemam više snage ni volje. Ako si sam upao u ova govna, sam se izvlači, jel jasno? Ja ne znam za tebe gdje ti spaviti, gdje nje spaviti. Hoće li tebe Larisa ponovo pusti svoju kuću? Hoće li te Larisa, ajde ne pusti svoju kuću? Ja pojma nemam. Slušaj. Znači, ne znam ko govori istinu, ne znam ko...
ne govori istinu, ja sam skroz buni, tamo baš skroz. Ajde ti molim te, idi gore da ja ili sredim ovog Daniela, molim te. Mene sredim. Šta, nema, a nema toga. Nema toga, inako on je muško jači od vas. Šta, da ja odem gore, da ja odem gore da vam on pobedi te vaše zube, jel? Malo, sutra, ja ili smo 100 puta jači od njega. On je jedan nas i dvoje. Ne znam. Da. A ja sam tražala tebe. Ne znam, vi ne znam, sam malo, ne znam, ljudi, ja moram sa njima popričati. Dosta. Dosta, ja moram ljudi sa njima popričati, nasamo van kamere, da vidim što se ovo dalje dešava, jer ja neću više da se miješam između ovoga ludila. Znate šta, cure? Šta? Jete vi, brate, govno. Jel tako? Tako je. E, jel tako? E, slušaj me dobro. Ja sad ode lijepo u kuću, a ti tu da ostani van. I zaključit ću kuću. Ajli, a ja? Pa ti idi isto u svojoj kući i zaključaj i ne daj mu da uđe. Pa je upravo s Ajli. Ćao Daniel, spavaj van. Hajde, od marš. Hvala. Što lukaš tako? Ma, ništa, mama ostavio me Daniel i ja njega. Što si rekla? Ma, ostavio me Daniel i ja njega. Kako, kad? Ma sad. Tebe Daniel ostavio, Larisa? Da. Pa zašto, koji je razlog? Gdje je on sad? Tamo je vani, sam. Pa gdje ja ili? U kući zaključala se. I vi ste njega ostali same vani? Da. Pa je sad... Zato je glup. Pa nema, mora biti najgled ptica na svijetu, kako ćete ga ostaviti negdje gdje nikad nije bio, ni ne znam gdje sam, šta nalazi, ni ništa, još je sam. Ma boli me briga, neki sam vani, on, znaš što je on napravio? Šta? Znači ja sam tu spavala, ja sam ustala i tražila njega ne ima nikako u kući. Dobro. Ja i znam što on priča sa Aylinom, ja tamo posluškivala što oni pričaju. I kao Daniel moli Aylina da oni budu zajedno. Ja sam znala da je on prevarant, Larisa, ja sam znala, jer on dok je i prije s jednom i drugom bio, misliš da se promijenio. Ti se tako nikad promijeniti neće. No, zato čemu ja pričam, niste još djeca, na kraju krajeva niste ga trebalo ostaviti samog vani. I isto, ali Aylin je dobro njemu rekla. Rekla mu je da neće biti nikako sa njim, da se njegovim... Da neće mene izdati jer sam joj najbolja rodica. I onda ja sam tude upala i rekla sam Aylinu bravo što je to njemu rekla i tako dalje. Larisa draga, ja ne znam šta da kažem. I ovo su dječinska posla, neću da vodim brigu o tome, znaš, ali nisam trebala to dijete ostaviti. I nema šta plakati. Ma boli me! Da imaš plakati, zato Larisa, još ja svi tepam! Nimo da te čujem da plačeš! Pa puno me briga neke, vani nama je koji neko ukrade. Larisa, ne pričaj gluposti. I spavaj, sutra će biti bolje, nemoj da ja moram dovest vam. Dobro, pušujem. O Bože, šta sam to uradila? Ali ja njega i da ne volim. Čekaj. Pa on je izbosni, on nema pojma ništa, u labi mu, znači ako se izgubi, ja Larisa smo krive. O Bože, ali ja njega ide ne volim. Jo, ja sam ja glupo, umjesto da budem dobar sa Aylinom i Larisom, da mogu biti konji sad, moram biti van u mraku. Mam, ja se bojim. Mama!